Dobrodošli u drugu epizodu našeg serijala Semenkarenje koju snimamo u Ljubljani. Velika nam je čast što imamo priliku da razgovaramo sa gospodinom Radoslavom Zazom Bečejcem, legendarnim članom generacije Partizanovih Beba koji su 66. godine na Heyselu igrale finale Kupa evropskih šampiona. Čovjek koji je zabeležio 107 zvaničnih nastupa i 21 gol za Partizan, uključujući i gol protiv Manchestera na JNA, odnosno ukupno 208 utakmica i 61 gol u crno-belom dresu. Hvala. Gospodine Bečejac, hvala vam puno na izvojnom vremenu i spremno se da razgovarate s vama. Probat ću. Ljudi manje znaju, rekli ste da hoćete da intervjuu ja Sipićem, pa ćemo se potruditi da ne krenemo od Partizana i velikog transfera Olimpiju. Ljudi manje znaju da ste o vašim početcima fudbalskim u Proleteru, kada ste praktično nastupali u staroj drugoj ligi kao napadač. I vi ste... bio sam centar kor. I bili ste čak, ako se ne varam, dve godine za redom najbolji strelac druge savezne lige, vi ste u Partizan došli kao napadač. Koje su vam uspomene na taj period? Najviše se sjećam da sam Rašoviću iz dve utakmice dao 6 golova. Sad bi on igrao za budućnost, da. I onda ste se kasnije našli u Partizanu. To je već duga priča. Familije moje, otac je, ne znam zbog čega nam je za Hajdu. Znam da je jedna sestra za Vojvodinu, jedna je za Partizan. Da? I onda je tu, kad sam ja već kao pokazivao neki talenat i to, onda su dolazili i Vojvodina i Partizan i Zvezda. Znam da i Šekli pokojni dolazi je Ljuba Tadić po mene. Međutim, evo, desilo se što se desilo, ja sam prešao u Partizan i tako. Odlično. Prešli ste u Partizan 63. godine, to je ona moćna generacija u nastajanju koja je praktično igrala Kup šampiona 63. 64. Igrao jedno vreme, kad sam došao, igrao sam levo krilo čak. Tako. Znam da sam volac igrao levo vedno, pa i sve u samog dao. onda smo me prebacili na Pauka. Da. Pauka. To je bila sezona u kojoj Partizan nije osvojio titulu, ali vaša generacija je 64. 65. osvojila 6. Partizanovu titulu. To je titula koja je prethodila uspješnom nastupu. Ja sam 66. Te sezone je Partizan, ako ovaj almanah Partizan Historical ne laže, imao 11 pobjeda u poslednjih 12 kola i osvojio titulu. Nemojte to u detalje. Historical nikad ne laže. Dobro, verovat ćemo arhivatorima. Sljedeće godine ova čuvena generacija, znači koja je praktično, kad se posmatra sa ove distance, napravila nevjerovatan uspjeh, jer je redom eliminisala prvake Francuske, Nemačke, moćne Čehoslovačke, Engleske, koje te godine osvojila i titulu prvaka sveta. 13-0 gol razliku u Beogradu. Čega se sjećate tu iz te sezone i posebnih nastupa u Kupu evropskih šampiona? Pa najviše čega se sjećam, to je da je najteža utakmica, ja mislim da nam bilo u Bremenu. Da su dobili crveni karton, tako? Da, ja sam se potukao i dva Nemca i mene su izbacili. Ta je bila najteža utakmica i normalno ova zadnja, ova gde smo tu izdržali, odbrana uglavnom tu izdržala sa ovim Manchesterom u Manchesteru kad smo igrali. Mi smo otišli sa lepo prednosti 2-0, vi ste dali drugi gol u Beogradu, imali smo i treći gol, ali smo ga poništili. Da li je to najdraži gol koji ste dali u karijeri? Recimo, ajde da je. Mislim, gol koji se najviše pomenju. Pa dobro, je. Arhivator Aca me zavolio da vam postavim pitanje vezano za Brisel, pošto je to jedna večna žal, da kažem, koji ostaje svim navijačima Partizana. Propuštena ogromna šansa da se osvoji Kup evropskih šampiona.
Šta je po vašem mišljenju ovaj bio razlog za... Ja mislim da je ekipa bila rasprodana, da su je dosta igrača već bilo našlo, ovi koji su mogli da idu, mi nismo mogli da idemo, jer znate da je bilo ta zabrana. Ograničenje, do 28 godina. I mi smo, čak ja mislim da smo bili bolji od Reala, ali evo, desilo se što se desilo, ovaj pobego, ja mislim da... Amansi je pobegao, ne znam li su Vaske da ga je uhvatio pa napravio pa on ne bi dao gol. On ga je pustio i ja dadu gol i sad će plate, nema, gotovo. Raspao se tim, mnogi su otišli, ovo što je ostalo, ja sam još malo igrao i onda sam prešao. To je priča. Pre nego što spomenemo taj transfer koji je do vremena bio najveći transfer u slovenskog fudbala, zanima me kako se sećate Partizana u organizacionom smislu kao kluba u tom periodu kada je igrao finale šampiona, pošto često se govori recimo da je Partizan organizacionom nije bio spreman za tako veliki utakmic, tako veliki uspeh, posebno kad se vidi ko su bili rivali. Pa pravo da vam kažem, mi se nismo bavili mnogo organizacijom, mi igrači, mi smo gledali svoj posao da odradimo ovo ostalo. Nismo se mešali u to. Pominje se recimo da nisu svi igrači putovali zajedno u Brisel ili da... Ja pre nismo imali tu, da, to je druga stvar, mi smo imali dve grupe tamo. Jedna je bila sa jednim generalom, druga je bila sa drugim generalom. Kao dve frakcije? Dve frakcije, da. A gdje su bili odnosi? Ne, na igralištu to se nije poznavalo. Ne, ovo je bilo druga stvar, van terena to je bilo druga stvar, na terenu mi smo bili kao tim. Isto. Pa dobro, nije bio neki prisni odnos i to. Ja sam simpatio, sve znam, Galeta, Kimeta, Vislavstvo, to su, mislim, moji Vojvođani, Beograđani. Ipak mi smo došli iz malih sredina, Beograđani su bili ipak druga grupa. Mi smo navikli na jednu vrstu života, oni su drugu, dok smo se mi prilagođavali koliko smo mogli. To, recimo, ja sam prvu godinu posle treninga, ja sam išao stalno u Zrenjanin. Putovali ste? Da, auto, odeš se, vratiš. Ali ste bili tim u principu? Ja, druga na terenu je bila druga priča. Da. Osim tih, ajde kažem, glasino o nekim faksijama ili klanovima u ekipi, pominje se često i da u tom trenutku... Mi smo posebno trenirali. Mi smo trenirali sa jednim trenerom, ovi su trenirali sa drugim trenerom. Zavis? A što to? Pa bilo bi gutovno drugačije opet se zavrano. Da. To je geneza. Da. Pominje se da su tu i ono neki početci uslovno rečeno profesionalizma u fudbalu, kako danas znamo, od sponzori recimo za Kopačke, da je to isto bio jedan spor u svačionici. Bilo je, pa da. Pred utakmicu Puma je bila i Adi, Puma, Dasler i Adi, Dasler. I onda su oni ulazili u ekipe, tražili su da se igra sa njihovim Kopačkom, nama je Ikar, To je strašne Kopačke pravljene, to je ko rukavice su bile. Mi smo imali te Kopačke, ručno pravljene. I onda Vaski se dogovorio sa Adidasom. Tako da smo mi pred utakmicu dobili smo, ja mislim, oko 150 dolara. Svako je dobio, ili 100 dolara. Da, nije, tu je negdje bilo. Da smo mi farbali sa belom bojom cipele, da kad televizija pokaže da vidi mi da izgleda kao Adidas. Da. Kako je klub gledao na to? Mislim, je ovo bilo primedbi nekih? Nemam pojma, šta? Da li je bilo ili nije? Uglavnom, mi smo dobili po 100 ili 150 dolara. Dobro. Pomenuli ste da je ekipa bila rasprodata i da u suštini svi igrače koji su bili stari 28 godina koji su mogli da prođu taj zakon i ograničenje, da su oni nastavili karijeru u inostranstvu. Vi ste bili uslovno hendikepirani, da ste imali 26 godina i niste mogli da odete. Mada čujem
mislim, čuo sam da je postojalo interesovanje iz Francuske, iz Belgije. Da, imao sam, četiri-pet klubova. Ali desilo se ovo da sam tamo je ovde vetar naneo. To je bio najveći transfer tada u jugoslovenskom fudbalu. Evo, došli smo do Rosa. Nešto od čega svaki intervju Sloveni počinu. Evo, mi smo u 11. minutu došli do toga. 45 miliona starih dinara obeštećenje za Partizan i za igrača 15 miliona, što je To je prvi put bilo javno. Javno. Da se zna. Da? Koliki je transfer. Da. Razgovarao sam sa nekim tu prijateljima koji su pravili konverzije starih dinara u nove valute i tako dalje i Olimpija, vi ste to i dalje, to bi i dalje bio po današnjem novcu rekordni transfer Olimpije u smislu novca koji je plaćen, ako se ne varam, za igrača koji dolazi sa strane. Kuriozitet je, mislim, s obzirom da je toliko vremena prošlo. Verovatno je, Jeste li zaželili malo što ste prešli u manji klub ipak iz Partizana? Mislim, to je što se tiče moje karijere, fudbalske najveća greška. Ja sad druga stvar je ovo, kako sam ja to doživao, sve što, mislim, tamo, kako je svi ti razgovori oko transfera, kako su se dešavali, to je druga stvar. Ne znam, ja sam malo na svoju ruku za nešto odlučim, onda tako je to i gotovo, nisam dozvolio da me neko zaprkava. Cenio sam sebe koga sam cenio, oni su mislili da ne treba da mi daju toliko, ovi su, niko nije bio po ušima, mislim, su uleteli, nisam uleteli. Partizan je tu najbolje prošao, ja? Dobio 45 miliona, tako da sam ja bio i sponsor Partizana. Da. To ćemo da dovedemo. Da. U to vreme 45 miliona ti za klub. Ja ne znam, od ovih, oni nisu transfera, ja mislim da nisu ništa dobijali od ovih igrača, da su dobijali nešto. Vjerojatno nešto sitno, mislim, u početci, kad su išli na Ligu. Nije to bilo toliko razvijeno. Ne, tad u to naše vreme, tu 40.000 dolara, to je bio već ohoho. Da. Mi smo nešto gledali, pa smo pokušali da napravimo tu kao konverziju, kalkulaciju, tad je nakon te denominacije dinara, jedan dinar je bio 3 marke ili tako nešto je bilo, u svakom slučaju jedan novi dinar. Sad, u svakom slučaju to su ozbiljne pare bile za to vreme. I... Ako da ne, za pametnog čovjeka da. Četiri godine u Olimpiji sa nekim od, kažem, najpoznatijih slovenačkih fudbalera uopšte, i posle toga kratka avantura u Kolumbiji i onda ste posle toga završili karijeru. Da. Jel ima iz tog perioda nekih interesantnih događaja koje bi volili da pomenete ili da izdvojite? To Južna Amerika ili jel ima nešto što je... Ne, ja volim Južnu Ameriku, mi smo i pre išli, ja volim muziku. Da. Da. Vi ste išli sa Partizanom na onu čuvenu turneju i jedan od golova, ako se ne varam, je bio protiv reprezentacije Perua, je li tako, ona čuvena Partizanova turneja po Južnoj Americi? To je to, da. Mi smo čak imali dresove, ali... Ne, to je za nas bio, ideš vani, ti nisi mogu vani, ne mogu svako da ide vani. Si išao u svetu, malo drugi, gleda si šta se dešava. Ja kad se sedim, ja sam jedva čekao da idem u Zrenje, pa još malo da im slažem, da dodam, znaš, ono ga, oni si ga, evo. Kako se putovalo, recimo, uopšte do tog vremena? Išli smo avionom, normalno smo išli avionom. Suri, sviše, imali smo, ja mislim da je Ukrajinček bio, je naš, to je bio najbolji menadžer. On nas je vodio. Mi smo, kako smo bili u Južnoj Americi. Igrali ste i onaj turnir,
Kralja Muhameda, je se tako zove. Da, u Casablanci smo bili, jeste. To, taj turnir je poznat po tome što je... Još je taj... Turnir je onaj Pele, ogroman, to je najveći pehara u našoj trofejnoj sali i zato je onako, da kažem, od udara. Jel imate i to, sa tog gostovanja, sve turneje, neko sećanje interesantno ili nešto što bi volio da pomenem? Ne bi mogo. Bilo je tu neki detalja, samo sad ovako jedna citat i to, možda kad bi sedalo društvo, od pre, mislim, za zamili, pa da oni rekao, setim se, ovako malo teško da mogu se setiti. U suštini, da vas ne gledamo dalje, to sam da vas pitan samo još dve stvari, pošto znamo da uvek posećujete naše fudbalere kad su tu na pripremama, koliko uopšte stižete na praktiku u današnji Partizan? Znam da ste rekli da ne gledate puno fudbala, čak i na televiziji, ali koliko pratite Partizan danas? Pa neki put kad prenašaju, preuzima kako se zove... Sport TV. Sport klub. Sport klub. Ima sport klub i još tri programa imamo sport, samo sad su ukinuli, ne znam. Sa svađu isto kao i tamo. Znači, stižete po nekom, ali slavno ne? Samo ne protiv. Jeste bili skoro u Beogradu na INA? Pa sad sam bio kad je igrao Manchester sam bio, da. Kako vam se dopalo utakmica? Inkognito, da. A inkognito ste bili? Pa nisu me ni pozvali. O Bože. Kako vam se svidjela utakmica? Pa u redu. Ja mislim da smo bili odlični. Kad gledam taj mač, to ništa na toj bar utakmici, ja nisam ništa video, na naročito kod njih. Nismo ni mi. Pa dobro. Tako je, ne vidi se gde su tolike stotine miliona otišli. Nismo i videli. Ali evo, recimo Maguire, koga je Suma bacio na koleno, to je najskupiji defanzivac na svetu, zvanično. Kad ti gledaš njih na televiziji, oni su kao ubrzani, znaš, ovako kad gledaš uživo, nije to, znaš, a? I šta ti je televizija, znaš što zavara, a? Jeste, apsolutno, ali i publika i ceo ambijent, evo recimo kad ste vi igrali, evo imam podatak iz te sezone, kad ste vi došli u Partizan, prosečno smo imali 22.615 gledalaca na INA. Vi kad imate utakmicu i protiv, ne znam, Zagreba, pred 22.000 gledalaca, to izgleda kao spektakl. A sada ove lige, gde gleda po 200-300 ljudi, to izgleda smešno. Ne, to je bila razlika. Ja imam neke slike, moca meni šalje sve. To je puno sve. Ja znam radnički ništa, po 30-40.000 gledalaca. Ne znam šta se to dešava. Da li je to zbog kvaliteta, pa vjerovatno je. Pre svega kvaliteta života. Pa je, da. Drugo i... Pa i sve je to drugo. Da odete tamo da slušate to pljuvanje, vređe. E, to da. Šta vam to treba izgledati? A nije. Po meni nekada da biste gledali fudbal morali ste da odete na stadion da bi gledali. Sad imate na sport klubovima, arenama, milion utakmica preko vikenda. Da, to nije moglo da se gleda. Više stvari ima koje odlače pažnju. Pa ima, hvala Bogu. Samo da se vratimo na jednu stvar, ti reći da je posle denominacije novi dinar bio 3 marke. 3,13. Pa, iako finansijski ministar podcasta nije bio u prilici da krene s nama, evo, zamenit će ga. To bi značilo da je 45 miliona... starih dinara da je bilo 1.350.000 marka, što meni izgleda nerealno mnogo, ali to je to, pošto je 100 prema 1 je bila denominacija. Potpuno je moguće, zato što ako kažu Miha i ekipa da je i dalje gospodin... Da, ali pogledajte devalvaciju, šta je 1.350.000 marka bilo tada. Oni su doveli Elekija za 800.000. Evra pre... Ja mislim da ako upoređuješ šta si mogo da kupiš ovo... Da, kažem baš to, devalvacija, to je puta 10. Ne. Sad, gledajte, danas da si rođen u pravo vreme i na pravo mesto,
koje se donesu cifre, to je katastrofa. Ne? Ali to je delimično uništilo futbol. Vi pogledate u Engleskoj, sada i osrednji, da ne kažem loši futboleri, uzimaju ozbiljne novce koje recimo ozbiljni igrači iz vašeg vremena nisu mogli da zamisle sa njim. Pa važno dođeš u krug, znaš, onda te samo vode, vode okolo i šta će? Menadžeri mogu već umoguće nego na nije. Htio sam samo još jedno pitanje da pitam, pošto znam da ste nakon završetka karijere radili dugo sa mlađim kategorijama Olimpije. Tri generacije. Radili ste i sa nekim igračima koji su kasnije završili u Partizanu. Jeste. Pod Branko Ilić, to je još. Sa Džonijem radili? Malo sa Džonijem, on je bilo ljudi, je bio jednu godinu. Bilo je dosta, ja sam ovoga, kako mogu, ja znam, samo taj sami sebi potpastio, pomoćer sin. Ja sam njega terao da dođe u Partizan i sad ima jedan njegov intervju gde on kaže da sam ja i otac i majka bio i da je pogrešio što nije me poslušao, otišao u Dinamo, samo je propao. On je sa Dejanom sa Vičevićem najviše utakli sa Dejanom s reputacijom. Da, vi ste radili sa Dejanom s Partizanom i sa Vučkićem iz Domžala, tako, on je bio u Njukaslu. Ja sam njega doveo sa košarki. Sa košarki greša? Da. Otac je, ja sam imao male te klince tamo kad sam otišao u Domžalu. On je na ovom košarkaškom igrišu s ocem dolazi i bacio. Sam da ja vidio i ne dođe on da trenio. Verovatno. Njega i brata znam iz Engleske, kad sam bio u Njukaslu znam. Da, brate, ja mislim na televiziji, da li je jedan Vučkić, oni i taj mali... Haris je ovaj što igrao i za Rangers, a ovaj mlađi, ne mislim kako se zove, on je bio u omladinskoj školi u Newcastle, ali nije ništa napravio, mislim, nikakvu karijeru. Ovaj stariji je igrao nešto po nižim ligama i malo u Škotskoj. Samo ja vidim kao snimatelj Haris, Haris je on, ovaj stariji, ne znam, Vučkić jedan je na televiziji, možda je on to. Da li kod sebe još imate dres Partizana iz tog perioda? Da li čuvate to kao uspomenu nekom? Imam ovu repliku kao... A repliku, da, ne, ali originalni, recimo, iz te sezone, ne? Ne. Čak mi je Lalan je napravio dres iz ovog filma, on se vidio zbog te vide tiše večer, ja uzvučam u repliku. Ništa, hvala puno još jednom na izvojnom vremenu i na razgovoru, velika nam je čast. Ne, kad isključiš onda ću vam pričati neku onog prelazku. Važno, hvala puno. Ne.